susret sa muzikom je počeo zaista vrlo rano, kad sam imala 5 godina, ali tada nisam znala ništa o pevanju. Ali sam svoje prve časove violine uzela kao dete sa 5 godina. Kasnije su nastupila vežbanja besomučnog klavira, koji mi je takođe išao od ruke. I kao veoma ambiciozno dete sam želela u to doba srednje škole da sve stignem i da sve naučim, što je ostala i do današnjeg dana moja karakteristika. Smatram da znanja nikad nije dosta i svesna sam koliko stvari ima oko nas koje prosto, nažalost, nećemo imati vremena da saznamo, da spoznamo i naučimo. Tako da je muzika jedno beskrajno polje tog mog saznanja kroz koje bih rekla da sam počela da poimam i da shvatam život. Kad se desio moj susret sa operom, prvi put sam gledala jedno opersko predstavo kad sam imala 9 godina, to je bila predstava Sevilskog Berberina. Kasnije mi je život, kako se to kaže, namestio i da moja prva uloga na sceni bude baš Rozina u Sevilskom Berberinu. Kasnije sam kroz sve svoje druge uloge koje sam radila, koje sam preživljavala, koje nisam odvajala od svog života, dakle, trudila sam se da se sa njima poistovetim, pretpostavljam kao i većina mojih kolega, ali nisam dopustila da one trajno ostanu u meni previše. Dakle, mislim da sam naučila i to da posle predstave, bar posle nekoliko sati predstave, da se vratim u jedan život koji nije opera, koji nije melodrama, koji je lep i sadržajan, ali na neki drugi način. Pre svega i zahvalna sam na tome da sam ponela jedno lepo kućno vaspitanje koje mi je kasnije u Srbiji ponekad smetalo, ali u svetu i tekako koristilo. Rekla sam malo pre da me je sve zanimalo, htjela sam sve da učim, tako da sam paralelno sa studijama solo pevanja na Akademiji u Beogradu u klasi profesora Zvonimira Krnetića studirala i žurnalistiku na političkim naukama. Već kao dete sam počela da učim strane jezike. Tečno, dakle, govorim italijanski, engleski, ruski i nemački jezik. Pevam najviše na francuskim, kojeg se dobro služim i sada je to jezik koji trenutno hoću da dovedem do perfekcije. Smatram da je obrazovanje nešto što nam daje jedan grunt koje daje obeležje naše cele ličnosti i kad smo na sceni i kad smo van scene, a tvrdim da se sve ono što ste u sebe uložili i tekako vidi onog momenta kada izađete na scenu. Da sve to što vi u sebi imate apsolutno zrači iz vas, makar pevali samo na sceni, a ne govorili reči. Je li tako? Prema tome, putujući po svetu, upijala sam razne iskustva. Bila sam vrlo dobar posmatrač, jer istina je da nas samo lično iskustvo najviše uči. Ali ja sam dobro gledala i šta radi moje kolege, kako se oni pripremaju,
kako oni poimaju život. I to mi se dopalo jer je to znanje koje nisam ponela iz Beograda. To je jedno saznanje kad se, dakle sad govori o operskoj umjetnosti, da opera se tumači na jedan moderniji način, da nije ostala u nekim statičnim pokretima, u statičnoj formi, da su operski pevači u stvari glumci koji pevaju, to je stanovište koje ja imam i koje mislim, možda neskromno, da me odvaja od nekih mojih kolega, jer sam u stanju da apsolutno sve odglumim i da sve vreme pevam i to nadam se dobro. To je jednostavno jedna korelacija vaših instinkata koje posjedujete i vaše inteligencije. Prema tome smatram da vrhunski umjetnik, a mi svi tome težimo, mora biti pre svega jedna izuzetno inteligentna i obrazovana osoba koja do kraja svoje karijere i svog života neće prestati taj čuven izraz, jel da radi na sebi. Prvu operu Dafne se zvala, napisana je zvanično 1594. godine u Firenciji. Potpisala je Firentijska kamerata. Dakle, od te godine, od te čuvene Dafne pa do danas, opera je kao i svaka druga umjetnost pretrpela veliki, možda čak i dramatičan razvojni put. Operske primadone u to vrijeme su bile nešto drugo što su danas, što se danas od nas očekuje. Vi se verovatno sećate, bar u našoj doba, kad smo bili deca, kod nas su uglavnom operske primadone služile za neke reklame. Ja se sećam, za Visoko C bila je prikazana jedna dama bujnog poprsija, koja je, moram da se tako izrazim, vrištala i onda je ona reklamirala neke bombone za dobar glas. Dakle, u našoj sredini nije bila ta umetnost na jednom tronu, kao što je kasnije bilo moje saznanje čim sam otišao u Italiju na postdiplomske studije pri teatru Giuseppe Verdi u Milanu. Tamo sam se suočila sa jednim potpuno drugačijim pristupom, da je operski pevač nešto odmah ispod božanstva. Pošto sam živjela u Veroni, dešavalo mi se ako odem, na primjer, da probam cipel ili neku tašnu u nekoj firmiranoj prodavnici, kad pitaju signora, leike, cosa fani, la vita, čime se vi bavite u životu, kad bih rekla da sam operska primadona, to je apsolutno bilo totalno obožavanje, totalno šta želite da popijete, sedite, moli vas. Jedan drugačiji pristup koji su ljudi, to jest moje kolege i ja, koji smo imali ovde i mislim da se to, nažalost, ovde nastavilo i da nije otišlo u bolje vode nego samo na niže. A u svetu se također promenio odnos prema operi, usledila jedna modernizacija cele naše umetnosti i sami operski pevači i primadone su drugačiji nego što je to bilo u neko ranije vreme. Pošto je konkurencija u svakom poslu sve veća i veća, a opera je, kao što ste sami rekli, totalna umetnost, to je spoj muzike, vizualnog, spoj divnog libreta, balet, scenografija, kostimografija. Ja uvek kažem, kad je opera dobra, ne postoji na svetu ništa bolje od dobre opere. Jer tu imate sve. Kao što ne postoji i ništa tragičnije kad je opera loša i kada su pevači, to je glumci, opet to potenciram, neadekvatni svojim likovima. Publika mora da vam veruje. Danas jedna Carmen mora da bude lepa, mora da bude vatrena. Ne može da ima višak kilograma i ne možete vi da zamišljate kako ta Carmen treba da izgleda. Ponavljam, konkurencija je prevelika i vi morate da na prvu loptu uhvatite vašu publiku. Dakle, vi morate da posjedujete sve, da budem kraća. To je, naravno, vrlo teško i zato pevače koji su uspeli, neki od nas, od njih se ne sviđaju ili se ja nekom ne dopadam, ali smatram svako ko je negde stigao i koga je svet priznao da i tekako je za to bila razloga i ja se tome duboko klanjam. Thank you.
Sam dobila te čuvene, za mene čuvene i vrlo bitne, 82. godine, prvu nagradu za poeziju, jer sam u to vreme pisala izuzetno intenzivno poeziju, dakle, to je također nešto što mene i dan danas veoma zanima. I tada je bilo prvi put da me život odveo u Italiju, ja smatram da ništa nije slučajno, dobila sam 10 dana na Siciliji da predstavljam tadašnju Veliku Jugoslaviju kao mladi pesnik. Drugi moj odlazak u Italiju je bila stipendija italijanske vlade kao jednom od najboljih studenta Beogradske akademije i to je bila, podvlačim, jedina stipendija iz oblasti muzike te godine. Dakle, Italija me je u to vreme nekako prisvojila. U tome ja nisam lično učestvovala, prosto mislim da je to bio moj put u to vreme. I to usavršavanje godinu dana na konzervatorijumu Giuseppe Verdi u Milanu, koje mi je omogućilo da svako večer budem u Skali, da gledam vrhunske predstave, vrhunske pevače, vrhunske dirigente, je bila ta čuvena praksa koja je potrebna pevačima, jer jedno je šta vi učite, a drugo je šta gledate uživo, a to, nažalost, Beograd nije mogao da mi pruži. Ono što Beograd također nije mogao da mi pruži je bila samo svest i svest o samo mojoj vrednosti. Ja sam neko ko je verovatno za svog karaktera, a jedan mudri čovjek je rekao da je čovjek u sudbina njegov karakter. Ja sam morala uvek kroz život da idem sama. Ja nisam želela da se priklonim klanu ove klase, one druge klase. Nisam bila po beogradskim operskim studijima. Bila sam, da se tako izrazim, slobodan strelac. I mislim da u to vreme kao takva nisam bila mnogo zanimljiva. Meni je zato bila potrebna Italija ili neka druga sredina, ali vidimo da me život odveo u Milano, gde sam počela ja sama, zbog sebe sami, da shvatam ko jesam ili ko nisam. Vrlo sam zadovoljna što je moj razvojni put kao operskog umetnika tekao, mogu da kažem, čak i polako.
povremeno mi se činilo da je previše to polako i presporo, ali sada sam na tome veoma zahvalna. Zato što sam u Italiji, ponavljam, u Italiji, naučila jednu odličnu opersku tehniku koja je specifična, koja je naporna, koja se uči godinama, ali koja mi dozvoljava, dakle, da posle punih 25 godina operske karijere, koje su se navršile prošle godine, koje, nažalost, Narodno pozorište nije našao još termin da mi obeleži kao u vidu proslave, ali imam obećanje da će se i to desiti. Dakle, posle 25 godina operske karijere i pevanja najvećih i najtežih uloga iz mog faha, to je dokaz da je ta tehnika koju sam naučila u Italiji prava. Kasnije, kao i većina pevača, ću verovatno o nekolicini učenika koji me opsedaju već sada pokazati i otkriti tajne tog zanata koji je zaista suvo zlato. Za sada još o tome ne razmišljam jer još intenzivno pevam i prosto pošto sam neko ko se daje do kraja i u svemu, ne mogu da prihvatim tu vrstu obaveze zato što sam još uvek posvećena svojoj karijeri u onoj meri koliko ja to hoću. S druge strane, zbog ovog mog stava koji nikad nije bio urgentan, koji nije bio agresivan, ja sam došla poodavno već u priliku da biram uloge koje želim da pevam i da nastupam sa tempom koji meni odgovara. Nisam primorana i nisam nikada bila da pevam sve i svašta i da prihvatam nešto što nije bilo za moj glas, jer je to takođe jedan od razloga zašto mnogi pevači bljesnu, budu velike zvezde, ali to izuzetno kratko traje i vrlo se brzo ugase jer ne nauče elemente tehnike, polete za lakom zaradom u našem poslu. Naša profesija je veoma plaćena, u inostranstvu to je dobro poznato. Tako da treba biti realan, treba znati imati kočnice, treba ostati na zemlji. Ja to stalno ponavljam u svakoj prilici kada mi se pruži, mada je ružno i nije baš zahvalno deliti savjet, ali mladim ljudima svi bismo hteli sve i odmah. Život je dug, život je raznovrsan, to svi znamo. Trebamo da damo svom glasu, ali pre svega svom intelektu, šansu da sazri. Jer sve, pošto sve dolazi iz glave, to svi znamo, vi morate da apsolutno steknete, da biste bili dobar pevač, jedno potpuno samopouzdanje i da potpuno ovladate svojim mislima šta radite i kako radite, kako emitujete koji ton u kom momentu. Kada to shvatite i kada to postaje automatski u vašem telu na način kako se glas proizvodi, onda vas to oslobađa od stalnog razmišljanja kako koji ton zvuči i onda možete da se odate glumi. Jer u svetu, ponavljam, niko neće da gleda statue koje stoje i pevaju četiri čina. To je potpuno nezamislivo. Da ne pominjemo operske režije gde se vi kostimirate u potpuno savremene likove, gde ste vi vojnici, gde vi morate da se penjete, da trčite, da se valjate po patosu. Dakle, da bi to sve izdržali, apsolutno je neophodno pre svega zdravlje, fizičko i mentalno na prvom planu, fantastična telesna kondicija, a sve vam to daje naravno jedan zdrav, uredan život i zadovoljan život. Teško je biti dobar pevač, ja to znam, ako imate probleme i ako niste te probleme u stanju da ostavite kod kuće, to jest ispred vrata svoje garderobe kada uđete da se šminkate i da ulazite u lik, kako se to kaže, u pozorištu. Zato uvek ističem tu mentalnu snagu koja i mene lično i sve ljude koji su u životu postigli nešto, opredelila i učinila da se traje i da se ide napred, rekla bih sve bolje, na jednoj stabilnoj tehnici koja vam pruža mogućnosti da, ponavljam, birate uloge i da birate tempo sa kojim nastupate. Thank you.
svoje instinkte. Oni su me kroz život često vodili i činila sam stvari koje često na racionalnom planu nisam imala odgovor zašto ih činim. Bilo mi je u životu svašta nuđeno i kako to često biva, posle nekih dugih perioda zatišja pred buru, dešavale su se silne ponude, silna otkrića, silne mogućnosti. U tim momentima nikad nisam bila racionalna, nego sam dopuštala da me instinkti vode. To je, naravno, opasniji put za ljude koji su neverujući, koji su samo realisti u životu i koji moraju da vide i opipaju sve u životu da bi bili sigurni zašto i kada nešto rade. Podsjećam ipak da se mi bavimo muzikom koja je najabstraktnija od svih umetnosti, a pevanje je, dakle, tek potpuna abstrakcija. U pevanju mi nemamo dirku klavira, mi nemamo žicu, mi nemamo ništa za što da se uhvatimo. Osim, dakle, tog našeg osjećaja, tog našeg instinkta. I kada vi ovladate strahom, koji je najveći problem, ja mislim, svih ljudi, kako piše u Bibliji, i čovekovi neprijatelji doći će iz sopstvenog doma. Mislim da se tu misli na strah. Kad se oslobodimo naših strahova, kada verujemo da nismo sami, kada verujemo da znamo i možemo i više nego što mislimo, a to je sigurno tako, u kriznim situacijama mi uvijek dajemo najbolje, je li tako? Prema tome, kada taj strah bar potisnete i kad znate da možete više nego što i sami mislite u tom času, onda sve nekako se udruži da vam pomogne i krene sa vama da ide ka vrhu. Taj vrh u stvari ne postoji. On je beskonačan i beskrajan. Ali mi njemu težimo i trudimo se da dajemo najbolje od sebe. To je također moj princip da se ne štedim. Neko sam ko se ne štedi u običnom životu i neko sam ko se ne štedi na sceni. Ili nešto radim ili ne radim. To što radim, radim do kraja i radim najbolje što mogu. Ja ne kažem da je to najbolje na svetu, ali radim najbolje sa svojim mogućnostima, sa onim što mi je dato. Tome, naravno, prilažem jedan život koji je podređen tome što ja želim da postignem, a želim da budem to što sam postala, ali tako. Dakle, učim muziku od 5. godine i to uvek imam na umu da sam previše uložila da bih sada mogla da stanem ili da napravim nešto što bi bilo ispod mojih ličnih očekivanja, koje su mi uvek na prvom mjestu, i očekivanja moje publike, koja znam da me voli i koja postoji, koja me stalno pita preko raznih sredstava interneta, kad ćete, gdje ćete da stupate, dolaze za mnom. Ali sam sama sebi najveći kritičar, veoma sam stroga, možda sam i prestroga prema sebi, ali tražim od sebe najbolje. I na taj način vrlo često, ne uvek, jer mi smo svi samo živa bića, izvlačim iz sebe maksimum koji mogu da pružim to veče. Vi znate da mi nismo svako veče u formi i mi imamo probleme i nama su se desile obične stvari, ali
taj trenutak kada smo na sceni, koji nije trenutak koji često traje 3-4 sata, je nešto što nije dato svima u životu. Zato je naš život neobičan i poseban i zato je ovo tako posebna profesija. U momentu kada izađete na scenu, vi zaista zaboravite sve. Vi počnete možda neraspoloženi, opterećeni nekim svakodnevnim problemom, počnete svoju predstavu i onda posle prvih taktova vi vidite kako se tu nešto desilo i kako je sve drugo postalo nebitno. Bitna je ta publika koja je došla samo radi vas to veče i bitan je taj lik koji to veče hoće sve od vas, hoće vašu dušu, vaš glas, vaše emocije, vaše telo, vaše sve hoće. A to sve hoće i vaša publika. I, one, i vi ste dužni da ju pružite to što imate, ponavljam, to veče. Jer nemamo svako veče isto. Ali to što imamo to veče, mi moramo da pružimo. To je moj princip koji nije racionalan, to je moj temperament, to je način kako ja poimam život i kako poimam umetnost. I zato su ta dva pojma, život i umetnost, neraskidivi u mom životu. Pojma, morir mi sedo. Pošto svi u nekom zrelom dobu dođemo, svi različito sazrevamo, ali svi dođemo u fazu kad se pitamo zašto. Zašto smo rođeni, zašto smo rođeni baš ovde i šta je smisao. Pitanje smisla svaki čovjek sebi postavi. U tom pitanju smisla ja sam od uvek htela da i želala i znala, ponavljam, znala da ću biti i majka, da bez obzira na umetnost koja mi je strašno mnogo pružila i još uvijek mi pruža, znala sam da to nije jedino što mene u životu zanima. Rodila sam svoje dete, jedino, nažalost jedino, jer sam zamišljala da će ih biti više, sa 28 godina, dakle u nekom zrelom dobu, onda kad sam ja htela. I to će sada biti jedna fraza, izvinjavam se unapred, ali to je, mislim, nešto najlepše što se desi u životu svake žene, pa i u životu jedne primadone.
ja sad ne znam da li ću srušiti mit o operskoj divi što ću reći da rođenje mog Marija Pavla je pomračilo moje neke najveće uspehe, ali to je tako. A život mi je pružio uz moje velike zaista napore, jer je moj sin toliko dugo čekan, toliko dugo željen, bio sa mnom na svim putevima kao sasvim mala beba, kad sam dakle prestala i ponovo počela da pevam posle njegovog rođenja. Gde sam bila ja, tu je bio on. I mi se nikada nismo razdvojili, to svi znaju. U to vreme ja sam živala u Italiji, a najviše sam pevala u operi u Bonu. Moj sin je sve vreme bio sa mnom. Moj sin je prošao sve torture aviona, vozova, minibusa, dolaska u Srbiju preko Budimpešte za vreme sankcija, odlazaka, nestašice mleka u Srbiji, nekog veliko lepnog života u nekoj evropskoj metropoli, ali moj princip je bio, otkad je on došao na svet, samo da se ne razdvajamo. I to je nešto što me je potpuno kompletiralo kao umetnicu. Nadam se da to ne zvuči paradoksalno. Taj osjećaj koji sam dobila i ljubav koju sam pružila njemu je mene samo učinilo boljim čovekom i mogu da kažem boljim umetnikom. Danas moj sin je student operske režije u Beču, primljen je dakle na državni muzički fakultet u Beču, na što sam ponosna izuzetno, dakle bez protekcije, nego se on dokazao, nemački prijemni ispit je i tekako težak. Srećna sam što je ostao, kako da kažem, u nekoj familijarnoj atmosferi umetnosti i teatra, verovatno da drugačije nije ni moglo da bude, ali sve to zajedno čini moj život vrlo harmoničnim, vrlo spokojnim, vrlo normalnim. Ali sam svesna da je u životu sve promena. Ničeg se ne držim grčevito i ništa ne mora. Niti ja, niti bilo ko oko mene. A sve može. A sve može. Živimo u turbulentnim vremenima, što u Srbiji, što u Parizu, gde sam poslednje vreme sve češće i sve duže. Turbulentne vremene su svuda oko nas i nama ostaje samo da se primirimo, da ne idemo mnogo protiv vetra. Ostaje nam da sačuvamo sebe, po mom skromnom mišljenju. Vrlo bih rado rekla, nadam se da neće zvučati pretenciozno, treba da ostanemo dobri. Uprkos svim iskušenjima koji su oko nas, koje nas teraju da budemo zli, agresivni, nepošteni, rušitelji, ja bih želela da oko sebe i u sebi sačuvam dobrotu i mir. I to je moj neki svakodnevni kredo po kome živim. Moja umetnost je tu, moja familija, porodica je tu sa mnom. I vrlo sam zahvalna Bogu što sve to imam. Uvek u svakom intervju vi ćete naći rečenicu da sam ja zahvalna za sve što sam dobila u životu. I dobila sam više nego što sam u nekim svojim ranim godinama mislila da ću dobiti od života. Samim tim je i moja odgovornost veća. Odgovornost da budem tu za druge i da pomognem bilo kome, pogotovo onom ko to od mene traži. A da pomognem i ono ko to ne pita, ali ja da vidim da nekom nešto treba od mene, što ja mogu. Dakle, kroz život idem otvorenih očiju. Neću reći frazu širom zatvorenih očiju. Ja idem otvorenih očiju kroz život. Gledam, upijam sve što vidim oko sebe i vrlo brzo reagujem. To je način, neću govoriti o spasavanju, jer je to individualni čin svakog od nas. Ali to je moj način kako moj život činimo lepim i nadam se da ga činimo lepim ljudima koji žive sa mnom i oko mene.
Let's go!